četvrtak imamo otvaranje izložbe tri autorke na čelu sa Draganom Dragutinović koja potiče iz Pirota. Dve autorke su iz Beograda. U pitanju izložbe Zona bezbednosti. Da kažem, vrlo zanimljiva izložba zato što su u pitanju ne samo slike nego i objekti, jedan vrlo zanimljiv koncept o kome ćemo tek pričati, ali evo da kažem da su radovi već pristigli i mi ćemo u ponedeljak raditi postavku. Imali smo juče umetnički savet, već je napravljen izbor radova za dečji likovni salon koji je u maju mesecu, ali s obzirom da se radi o velikom broju radova, pitanja su deca predškolskih ustanova i školski uzrast do 8. razreda. Bilo je, boga mi, negde oko 500 radova, napravili smo izbor za izložbu, sada katalog i tako dalje. A pre toga će biti vrlo zanimljiva izložba koja nam dolazi iz Pariza. U pitanju je Ljubiša Đurić, autor, akademski slikar koji živi na relaciji Pariz-Beograd. Izložbu smo takođe već primili i u toku je izrada kataloga, a da kažem da to je, dakle, april i maj neki. Imat ćemo i dodatne izložbe, već 11. maja je u pitanju, doduše izložba koja naginje 150 godina inženjerstva u Srbiji sa Muzejem nauke i tehnike, to će biti u drugom delu galerije. Jedna postavka koja će trajati otprilike 10 dana, a 30. maja Mirko Stanimirović imat će izložbu Zlatna arhitektura, nešto iz arhitekture Pirota, zaštićeni spomenici kulture na nivou grada. On je neku svoj koncept napravio, bit će tu i predavanje i mnogo toga, a to ćemo dati najavu s obzirom da je u toku izrada samog koncepta tog programa. A imat ćemo i dve promocije knjiga, dakle 18. aprila je promocija Mirjane Igić-Jonić i još jedna promocija Dončeva koju vodi Kaja Pančić-Milenković, dakle dve promocije, šest izložbe i bit će bogato u galeriji.